Poštovanje, dragi gledalci, dobrodošli na Slavi Info TV. Moje ime je Ljubomir Stefanović, a moj današnji gost je Srba Vasiljević. Preduzetnik, jedan od osnivača Pokreta oslobođenja. Srba, dobar dan, drago mi ste gosti. Dobar dan, Ljubo, i dobar dan svim vašim gledalcima. Hteo bih da vam se zahvalim na pozivu, a isto tako bih želeo da kažem na početku emisije da vi vašim radom, trudom, pre svega iskrenom odgovornošću i profesionalnim pristupom napravili ste jedan medij koji zaista ima ozbiljnu specifičnu težinu na medijskom prostoru Srbije. Kao dokaz svemu tome ne bih da širim priču, mislim da je poseta i vaša prilika da napravite intervju sa bivšim predsjednikom Republike Srbije, priznanje dosadašnjeg vašeg rada. U to ime ja bih želeo da pozovem sve simpatizere Slavija Info da podrže vaš rad i da u granicama njihovih ličnih mogućnosti i procena učine sve što mogu kroz tu neku podršku omoguće da ovaj medij opstaje, da se razvije i da nastavi ovu borbu i ovaj mrak koji se nadvio na medijskom prostoru Srbije koliko toliko učini pristupnim običnom građaninu i da istina može da dođe do ljudi, da bi ljudi mogli da razmišljaju svojom glavom i donose racionalna rješenja. Hvala puno na ovome. Jeste, stvarno, to je velika čast da je bivši predsjednik po prvi put gostovao na jednom YouTube kanalu. Pa ja koliko znam da nijedan kanal nije imao do sad priliku da ugosti bilo kog predsjednika Republike Srbije i mislim da je Tadić, bez obzira šta ko misli o njemu u odnosu na ove postojeće političara, Boga mi i one prethodne, ipak bio jedan respektabilni političar, jedan čovjek koji je imao stav, koji je imao, da kažem, i harizmu, i znao i umeo, imao naravno kao i svih grešaka, ali mnogo manja grešaka nego što imaju ovi postojeći, a i neke pre njega. Da krenemo od ovih postojećih grešaka. Od naše prethodne emisije da vidimo prvo šta je sve Aleksandar Vučić umeđu vremenu izdao. Najveće izdaje su naravno ovo što se tiče Kosova i Metohije. Kako vidite, ovu izdao je tablice, tu je izdao Srpski narod na Kosovu time što je prihvatio tablice Republike Kosova i to da se voze širom Srbije, što građani sve češće i viđaju pa i slikaju i ne mogu da veruju da je pristao na tako nešto. To je jedna stvar. Druga stvar, šta je isto izdao, to je ovo što je dozvolio da Aljbin Kurti ukine dinar na Kosovo i Metohiji uz reči ono je pa šta, šta mi tu možemo. Kako vidite to, da li je to od njihov zapravo bio dogovor u Davosu, kad će šta odraditi, da li sve ovo u Ujedinjenim nacijama, čak i to, da li je to bila samo predstava za javnost, svako za svoju unutrašnju upotrebu? Pa vidite kako, ja sam gost ovde kod vas na vaše medije skoro unazad 4 godine. Skoro da nije bilo ni jedne emisije da direktno nisam prozivao Aleksandra Vučića za izdaju. I dok je bio u funkciji predsjednika Republike, a i za ono vreme dok je bio premijer. Znači, ja sam govorio i kod vas, a i kod nekih drugih medija, da je Vučić projekat od 2004. godine i da je njegov osnovni zadatak bio i ostao da završi ono što NATO bombe i što bombardovanje Jugoslavije 1999. godine nije dalo kao rezultat za realizaciju planova naših tako zvanih, ja ih zovem, lažnih prijatelja sa Zapada, odnosno neprijatelja. Vezano za Kosovo, već je sve završeno, znači da se ne ponavljam, govorili smo u kontinuitetu, sećamo se svih svega i svačega i 3-0 i 5-0 i 10-0, uvek smo dobijali nešto, uvek smo nešto obećavali, uvek smo nešto narodu dole prezentovali kao to je pobjeda, to je pravi put, vi izdržite, mi ćemo da vas podržimo, Srbija je uz vas, Kosovo ne može i neće biti država, ne dam Kosovo, neću da potpišem, i uvek pobjeda, uvek pobjeda i uvek pobjeda za pobjedom, da ne idemo, znači i prosveta, i energetika, i policija, i pozivni broj, i carina, i tablice, i evo sad platni promet. Znači, to je sve agenda koju Vučić bespogovorno izvršava, odnosno preuzete obaveze realizuje u skladu sa onim što je već dogovorio, mogu reći i sa kosovskim takozvanim vlastima, isto tako mogu reći sa mnogo većim uticajem i sa mnogo većom odgovornošću i podanošću to sve izvršava
po nalozima naših lažnih prijatelja sa Zapada. Znači, to mora da bude jasno svakom građaninu Srbije i Kosova. Kažem građaninu, ne Srbima, nego građanin nije Srbija samo država Srba, nego država svih građana. Imamo jednu stvar koju bih želeo da podsjetim gledalce, mnogi to nisu mogli da vide. Ja sam pre jednu godinu dana dao jedan intervju jednoj televiziji dole sa severa Kosova, gde sam upravo govorio... TV Mir. Pa dobro, mogu i da kažem, TV Mir kod gospodina Radosavljevića. Ta emisija je vrlo gledana dole bila i kod naših ljudi delimično dobro prihvaćena, ali sam ja u to vreme neki 10-15 dana po emitovanju tog intervjua dobio informacije od poznanika, mogu reći prijatelja i nekih rođaka sa Kosova, u smislu da preterujem, da sam previše oštar prema Vučiću, da ga previše proziva, da se on ipak bori, da je on ipak... Ko lav? Pa dobro, ne kažu kao lav, ali da on ipak brine o njima. Pa to Vučićevi kažu da se bori kao lav, i ovi poltroni kažu da je Lazar i tako. Znači, ima tih puno preletača, lažova i prevaranata koji ga kuju zvezde, čak ga dovode do neke pozicije faraona. Ja vrlo često govorim da je on i faraon. I ti isti ljudi su mi govorili kao, pa preteruješ, malo spusti loptu, jesi ti nacionalista možda, jesi i patriota, jesi sve, ne može se reći da nisi, ali on radi u situaciji kakva jeste onoliko koliko može. Međutim, ja sam rekao, to sad može neko i da pogleda na toj emisiji šta sam rekao i u stvari rekao sam istinu koja je došla evo za manje od godinu dana. Sad vidim isti, ti Srbi me zovu i kažu, bio si u pravu, sve je tačno, sve je ovo, prosto, kaže, smo iznenađeni, ne možemo ništa da uradimo, ne znamo kuda i kako i na koji način da se postavimo. Ja im kažem iskreno, zavise kako kome, kako procenim. Ne želim nikog da vređam i ovo je, kažem, ljudi, vi živite dole, vi trebali ste da znate bolje nego mi odavde sa distance šta vam se dešava, šta vam se priprema i kuda sve to vodi. Sećate se svega i ulaska Srpske liste u vlast Kosova, što je veleizdajnički čin, sećate se gašenja svih institucija i iseljavanja države Srbije sa Kosovom, gde su svi ti porazi interpretirani u javnosti kao pobede, kao perspektiva, kao zlatno doba Srbije i srpskog naroda i sad ste došli u poziciji da šetate dole i da štrajkujete. Protiv koga šetate i protiv koga štrajkujete, pogledajte sami. Nekima sam u skladu sa mojom nekom ličnom procenom i rekao pravu istinu što stvarno mislim, a reći sad i ovde kod vas nekima, to nisam rekao tako u otvorenoj formi da ih ne bi povredio. Sami ste krivi. Ne možete kriviti ni vlast ovde u meri u kojoj sad optužujete za sve. Jer taj proces dugo traje, to traje deceniju i više. Vi ste morali da budete svesni da jedna po jedna institucija sa Kosova nestaje. I da sva ta poniženja i sva ta izdaja se ovde kvalifikuje kao pobeda. I samo pobjeda, i samo pobjeda. Ta vas je pobjeda dovela u situaciju da više nemate dole ništa. I nećete ni imati ništa. Znači, onog momenta kad budete shvatili da morate da platite struju, da morate da platite porez Prištini, da morate da idete na sudove i da budete procesuirani i suđeni i da za sebe tražite pravdu kod kosovskih vlasti, da morate da se lečite u okviru kosovskog zdravstvenog sistema. Sad je došla evo i tablica za koje pre godinu i po dana dve govorio da je spreman i rat da pokrene i vojsku i policiju i sva čuda ovog sveta je Srbija vojna sila i Srbija sve može i Srbija vas brani i štiti. Ispostavilo se da evo, ja sam danas sticam okolnosti čuo, moram priznati od vas lično, da je on krajem decembra ove prethodne godine potpisana ta, da kažem, saglasnost za korišćenje kosovske tablice na teritoriji Republike Srbije. To nije akt izdaje, to je akt vele izdaje. Znači, nešto pre godinu, godinu i po dana je bio razlog za rat. Danas se to daje najnormalnije. Platni promet, kao platni promet. Ja lično mislim da je Kurti u pravu. Nek mi zamere svi Srbi koliko god hoće.
Znači, u pravu je zato što mu je Vučić dao sve što mu je dao. I ne samo njemu dao, počeo da daje Haradinaju, Tačiju i sad daje naravno i njemu. I to je proces koji, ponavljam, opet ide više od 10 godina i on je faktički zaokružio kosovsku državnost, što podrazumeva kontrolu i platnog prometa. Znači, nije Kurti kriv, mi smo mu dali to, mi, pa i mi Srbi odavde, a pre svega vlast i pre svega Vučić. Znači, može on šta god hoće da priča i koliko god hoće da se prenemaže. On je izdao Kosovo, on. I on je projekat naših lažnih prijatelja sa Zapada da završi ovo što je završio. I znači, Kurti je potpuno u pravu. I tragedija Srbije i srpskog naroda, jedan od većih poraza srpske diplomatije, ovaj zadnji sastanak Saveta bezbednosti, potpuno pogrešan pristup, potpuno pogrešna procena pripreme tog nastupa njega kao predsjednika ovaj Saveta bezbednosti. Znači, on je dozvolio Kurtiju da pred celom planetom kaže da država Srbije je teroristička zemlja, da Srbija država kako da kažem, organizuje, finansira i sprovodi teror na Kosovu. Znači, to je Kurti rekao. Da Srbija država prljavim parama organizuje i sprovodi kriminal na Kosovu. Da Srbija država isto tako prljavim, opranim ili već nekontrolisanim parama preko kriminalnih struktura na Kosovu ucenjuje, pritiska, plaši građane Kosova, odnosno građane srpske nacionalnosti na Kosovu. Svi znamo mi da je to tačno. Nekom manjem, nekom većem smislu i meri je to preživeo svi oni koji žive dole. Od toga, da li će i ko i kada se zaposli. Od toga, da li će, da li će i ko i kada da upiše dete u školu. Ili bilo šta da mu treba, to se znalo kod koga je 2-3 čoveka su odlučivali o tome. To su sve ljudi koji nisu zvanično u sistemu ovde, ali koji se pitaju za sve što se dole dešava. Kompletan život dole i kompletno, da kažem, to državne, neke državne poslove koje treba da radi državni aparat, koji treba da štite građane, nije radila država, nego su radili pojedinci, mogu reći slobodno i kriminalci, koji su se enormno u ovih 10 godina obogatili, koji su ovde dobijali enormno visoke i profitabilne poslove koje uglavnom davala država. I mi smo tu po meni, znači koliko god ovde mediji da to hoće da sakriju i da interpretiraju na jedan drugi način, da je to opet još jedna u nizu pobeda ova sednica Saveta bezbjednosti, laž i prevara. Znači potpuno jedan fijasko. Drugo, videli smo jednu, da kažem, vrlo neprincipijelnu i nekorektnu poziciju medija u Srbiji koji su prenosili sednicu Saveta bezbednosti da onog momenta kad je Vučić završio sa obrazloženjem i oni su prekinuli program. Zašto je nama onemogućeno da čujemo i Kurtija šta kaže? Zašto da dobijemo posredno i neke, ne znam ja kakve informacije? Drugo, bili smo u prilici da pre 3-4 dana bar neki od nas vidimo taj intervju koji je Kurti dao na srpskom jeziku, gde se obratio građanima severa Kosova, da im je rekao faktički istinu. Znači, meni je žao... Vučić vas je izdao upravo. Meni je žao, znači, on je faktički rekao, nismo vam mi krivi, ja vas gledam kao građane Kosova, vi morate da shvatite da je ovo naša zemlja, da je ovo vaša otadžbina kao i naša, da ste vi tu gde jeste i čak je obećao, evo, čujem da će sada počem da isplaćuje penzije građanima i socijalne prinadležnosti građanima na severu Kosova. Ja mogu da pokažem ovo što priča Vučić i režim, da je to potpuno laž i prevara u nizu, da će da se nešto izbori, da će se promeni, da će dinar opet da ide na Kosovo onako kako je išao. Od te priče nema ništa, nema da se zamajavamo. Znači, mi mora da shvatimo da to je prošlo vreme i da tu više ne može ništa da se... Traži se lokacija za ambasadu u Prištini. Ne znam za to da li se traži lokacija za ambasadu u Srbiji, u Prištini, ali znam da dinar kao sredstvo plaćanja na Kosovu
je odradio što je odradio, to je više priča koja ne može da zaživi. I drugo, ne može više mimo platnog prometa i platnog sistema da ide novac dole kako išu u vrećama i kako on pokušava preko ove engleske kuće, neke, da kažem, polukriminalne organizacije, nosi novac bez ikakve kontrole u vrećama preko granice. To nema. I to je Vučić prihvatio. On laže ovo što kaže, ne daju, mi će se snađati, mi ćemo... Znači, on laže. On je prihvatio, on zna da to više ne može. Ne može, gde? Pa gde postoje i u ozbiljnoj državi? Znači, nije ozbiljna država, on je dao Kosovu državnost. I gde postoji da se neka država ne ogluši i ne zaustavi nekontrolisan priliv bilo kakve valute na svojoj teritoriji? Vi ga poznajete lično, znate koliko... Pa ja ga znam, znači ja znam te, gledam sad, svi ćute, ja ga poznajem 30 godina. Znači, mi se znamo, nema šta, gledam sad... Da mu je draže da slaži ili hleb da pojede? Neću Šešelju sad da kvarim biznis i ono, evo što se on sad ne oglasi. Gde je sad ta njegova priča, nije izdao, nije ovo, nije ono? Šta nije izdao? Šta nije izdao? Pre dva, tri dana na jednoj televiziji ovde u jutarnjem programu nazvao je Tomu Nikolića jednim vrlo, vrlo nepristojnim epitetom. Kako sad ono vezi? Pa, kakve, nema nikakve veze. Nema nikakve veze, ali ne idem da mu kvarim aranžman, nema veze. I on je kriv za Vučića, koji Toma? Vučić i Toma su isto tako krivi za poziciju Srbije u kojoj jeste i Vučića u odnosu na ovo što radi u poziciji kojoj jeste, jer oni su ga u neku ruku i protežirali. Mislim, Voja ne, ali Toma Nikolić, on je nesvesno to sve radio, misleći da radi pravu stvar, a u stvari on je bio taj neki... Da nam je ovde dodatni problem što se tiče izdaje i ova Sky aplikacije. U Crnoj Gori polako, ali sve više otvara se to. Sky aplikacije dolazi, to je u sudskim spisima. O tome kako kriminalci pričaju o tome šta se ovde događa, gde je Andrej, gde je Aleksandar. Oni maltene su, tu su negde s njima, ekipa. Da li je to njemu zapravo najveći problem? I jedan od najvećih priča. Ova vladajuća nomenklatura i ovi ljudi koji su sad u sistemu i koji vode, nažalost, državu ovako kako je vode, su potpuno nedorasli za takav neki status i za takvu neku poziciju. Prvo, ta Sky aplikacija, nju je neko napravio. I ona je napravljena ciljano. I to je kao somu kad bacite udicu. I oni se svi prime. A ovo je zaštićeno, ovo je sigurno, ovo je sve. Znači, i onda se ta mreža širi, naravno, onaj ko je napravio aplikaciju, ona je namenski urađena, oni imaju instrumenta i alate kako i na koji način, sve osobe i ljude koji su na pozicijama kako jesu, unaprede, pomeraju, manipulišu njima i da dođu do apsolutne kontrole svih dešavanja na ovom prostoru. Svi su se primili ovde. Na prostoru ex-Jugoslavije, kroz ovu Sky aplikaciju, ako neko hoće, kad hoće, i kad mu bude bio interes, može svakog da stavi na tapet i da iznese argumentaciju od koje odbrane nema. I oni svi to znaju. Sad, kad će, kako će i ko će, na koji način da to koristi, ja ne znam i ne mogu da znam. Uglavnom, onog momenta kad se ne budu izvršavali nalazi i obaveze iz agende naših lažnih prijatelja sa Zapada, svaki će od njih biti na tapetu. Kad će i kakve posljedice pojedinačno trpeti, ne znam, tu ima svega i svačega, i pranja novca, i ubistava, i gradnje. Gradnje nelegalne, znači, lete, Srbija je sad najveće gradilište u Evropi, ne postoji veće, u stvari najveća perionica para. Ne postoji veća perionica. I teo sam samo još jedno da se vratim na Kosovo, prosto. Onaj problem sa Banjskom, govorili smo u prethodnoj emisiji, to je problem koji će tek sada pravi Srbije probleme. I to je problem gde će Srbija da trpi strahovitu štetu i strahovite pritiske. Aleksandar Vučić je u poziciji da mora da uradi sve što se od njega traži. Ja ne mogu da tvrdim zašto se desila Banjska. Ne znam zašto i ko je poslao one momke dole na streljanje. Ne znam kojim je, kako i na koji način doturio oružje. Ne, ja ne znam, nisam ja ni bitan, ne trebam ja to ni da znam. Javnost treba da zna. Kako se to desilo? Šta je bio cilj te akcije?
kako su dozvolili albanski policajci, odnosno kosovski policajci i KFOR, da te isti ljudi budu dole gde su bili i da im se nesmetano omogući povratak u Srbiju. Šta je bio cilj te akcije? Znači, to javnost treba da zna, jer država Srbija i javnost Srbije će trpeti mnogo zbog toga. Vučić o tome ne želi da govori. O opoziciji neću ni da govorim, nju to uopšte ne zanima. To znači nije tema. A to je jedan problem koji će tek u perspektivi i u ovom nekom, da kažem, narednom periodu do juna meseca da bude instrument, alat preko koga će Vučić da bude ucenjivan i pritiskan. Da li će oni kako, na koji način to uspeti da objasni pre svega javnosti, ja ne znam. A isto tako, oni koji treba da znaju, izvinjavam se, samo da kažem i ovo, da evo prošle koliko 4-5 godina od ubistva Olivera Ivanovića, ništa. Ništa. Znači, znamo svi da je predsednik rekao da ako ne kosovske vlasti kažu za nedelju dana šta se desilo, da će onda kaže, evo prošle 4 godine, ništa. Ja da ga pitam javno. Čime se preporučila bivša, nije bivša, tadašnja vanbračna supruga Olivera Ivanovića da bude poslanica u parlamentu Srbije. I onda isto tako pitam, odakle je znala izvesna trećerazredna političarka iz Londona, pre Banjske, nedelju dana, u Londonu, javno kaže u medijima šta će da se desi u Banjskoj. I sve kako je ona rekla i najavila, tako se desilo. Šta rade naše službe u to vreme, pre toga, u samom tom momentu kad se to sve dešavalo i posle toga? Ko se oglasio, ko je podneo ostavku, ko je preuzeo odgovornost? Niko. Znači, nameće se zaključak da ovde, što se tiče Kosova, a i ne samo Kosova, sve se radi u sinhronizaciji i po nalozima naših lažnih prijatelja sa Zapada, uz podršku i nemogućnost ove nelegalne, izdajničke i da kažem, da ne kažem neke teže reči, vlasti, pre svega pod kontrolom Aleksandra Vučića. Sad, ne znam, da li znate za slučaj Filipe Gonzalesa, španskog premijera? Da li... Ne znam. To je bilo davno, on je, dosta je slična priča sa ovom, on je koristio parapolicijske jedinice, donekle i para vojne za obračun sa Baskicima. To je 86. 7. 8. godina, tako. Isto tako su dokumentovali, kao što su ovde dokumentovali pre svega Amerikanci i NATO, da bi ga prisilili da Španija uđe u NATO. I NATO, Španija zaista 88. postaje član NATO, a on kasnije bio je jedan od pregovarača, mislim da je onaj kontakt grupi za Kosovo i slično, ali apsolutno kao ucenjen čovek zbog korišćenja ovakve grupacije. On imao tamo svoje velje nevolje, Radojičić i slično u Španiji. Ovo je bukvalno isti metod je ovde primenjen, samo što se ovde neverovatno da se primi izgleda naši ni političari, ni kriminalci ništa prate, ništa čitaju, da im je to strano, mada i deluju tako. Tako da ovo je bukvalno, NATO je ovde iskopirao metod koji je već primenjivan i za koji se zna, nije ništa, nikakva novina da se prvo s jednu stranu nagovaraju da koristi parapolitičke jedinice ili paravojne, onda dokumentuju sve to i onda ostatak njihove političke karijere ucenjuju ih šta i kako mogu da rade. Znači, nije nepoznat metod, samo mi je neverovatno da su ovi naši, znam da nisu mnogo inteligentni, ni pomenuti Radojičić, ni Vučić, ni ovo ostalo, ali da su baš ni toliko, da su tako naseli, prosto neverovatno. E sada, kako vidite to da je Vučić maltene citirao vaše gostovanje iz prethodne emisije koju ste imali ovde na Slavije Info, kad je pričao o odnosima sa NATO-om, pa vidite, sa tim zašto ne možemo ništa? Ja sam vama rekao u poslednjoj emisiji, koliko je to već prošlo, 4 meseca, da je posle događaja u Banjskoj zasedao komitet NATO-a u Monsu, da je doneta odluka kako i na koji način preventivno da se deluje, da ne bi došlo do nekog iznenađenja na prostoru teritorije Kosova, da neko ne pogine pre svega od strane pripadnika KFOR-a i kakve bi možda mogle da budu posledice po Srbiju ako bi se tako nešto desilo.
Ja sam rekao u toj emisiji da se između ostalog bomba planira i da se razradila taktika i šema bombardovanja svih aerodroma, čak i poljoprivrednih na teritoriju Republike Srbije. Ja nisam gledao ovaj intervju zadnji koji je predsjednik imao kad se vratio iz Amerike, a zvao me jedan prijatelj i kaže: "Srbo, si gledao ovo?" Rekao: "Nisam." "Gde si?" Rekao: "Negde sam van, pogledat ću." Kaže: "Pogledaj." I rekao između ostalog ono što si ti rekao, da bi u slučaju da se otvori konfrontacija sa NATO-om bili bombardovani. I upozorio javnost i ovo. Ja rekao: "Ne znam, pogledat ću." Ja sam stvarno to vratio, pogledao. I video sam da je iskoristio kontekst one moje izjave ovdje kod vas, šta nam se sprema ako dođe do takvih nekih situacija, gdje je on konkretno rekao da će nas bombardovati sa distance iz sa mora i ovdje iz okruženja ovih zemalja koje su NATO, i da mi tu nemamo mogućnosti, nemamo šanse da se odbranimo, niti da zaštitimo narod, ni državu, ni teritoriju. Znači, koliko god da mi mislimo da ovo što radimo i što govorimo i što je ova neka naša, da kažem, borba, ovo jeste stvarno ozbiljna borba koju pre svega vi ovdje vodite zajedno sa vašim gostima koji, mogu reći, sa manje ili više uspeha prezentuju istinu i bore se i trude se da ta istina dođe do javnosti. Ipak on prati to i gleda gde ko šta kaže. Sad vidim, priprema opet ono što je najavljivo, srpski svet, neku nadstranačku organizaciju, grupu, nemam pojma. Opet je sad to aktivirao. Kad bude, da vidimo ovo, šta je on uradio. To je opet neka njegova priča. Znači, Srbija je u jednoj vrlo nezavidnoj situaciji. To što mi mislimo da će nam neko u datom momentu pomoći ili pružiti neku ruku spasenja u situaciji kako jeste, to je samo iluzija i tu možemo da platimo najvišu moguću cenu. Ovako kako se on ponaša, ja se bojim da nas on vodi u tom pravcu i da on mnogo i ne razmišlja o posljedicama svega. Njemu je pre svega prvi osnovni cilj da ostane na vlasti, drugi cilj mu je da iako ne bude na vlasti, ne bude procesuiran, ne bude pozvan na odgovornost, ni on, ni svi oni oko njega koji su radili ono što su radili. A on zna da su oni u takvom kriminalu da bilo koja i bilo kakva vlast, ako je iole iskrena, ako je birana od naroda, ako je odgovorna i ako su u njoj bar delom pošteni, časni ljudi, ne mogu izbeći odgovornost i procesuiranje. Znači, on nekad deluje kao čovjek, ja ne znam, kao da ne dobije pravu terapiju ili preskoči terapiju. Sećamo se svi onog momenta koji su već građani Srbije zaboravili. Kok je za njegov prijatelj, ne znam čime se preporučuje, pre svega da bude predsjednik Fudbalskog saveza Srbije. I onda izađe u javnost, tu on izađe, ne novinari, ne znam ko tamo da izmišlja, da 650 miliona čovjeka ukrao iz Fudbalskog saveza, sa pozicije predsjednika... Ali bio u jednoj godini. Sa pozicije predsjednika Fudbalskog saveza Srbije ukrao je 650 miliona eura i sa carine. Ali kao opravdanje, olakšavajuća okolnost, nije to za jednu godinu, nego za 8 godina. A nije, nego se to on teši, nije koliko ja. Ali gledajte, čovjek kad gleda sa strane, kaže, smo mi ovdje normalni, bre. Pa ko sad treba da plati porez na imovinu, ne znam zašto, za auto, za zemlju, za garažu, za već ne znam šta, ako je neko od tog budžeta koji mi punimo, odvajamo od usta svojih i svoje dece i svoje porodice, da plaćamo porez, da izdržavamo državu, da nas štiti, a neko za koga predsjednik kaže, ne kažem ja, ja nisam to rekao, on je rekao, 650 miliona, i gde je danas? I građani ćute. Ja ne znam zaista da li smo normalni ili šta treba da nam se desi. Ali desit će nam se isto ono što se desilo ovima na Kosovu. Ja sam rekao i ovim ljudima i ono što sam najavio u onoj emisiji. Kad dođe i kad interes naših porodica bude u pitanju i kad bude naš lični interes i lično počnemo da trpimo štetu i posljedice svega ovoga što se radi i što se dešava, onda ćemo se probuditi, ali onda ćemo platiti najvišu cenu. Sada, da li smo normalni? Na Pinku je bila vest o 3000 ubačenih špijuna u Srbiju koji ruše režim u januaru mesecu, koji ruše režim Aleksandra Vučića sa zapada. Bila je priča o Majdanu. Pa smo imali na dan
kada je bila Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija, paljenje štale na Kosovu i Metohiji, čoveku kome su zapalili, prosto ne vidim zašto bi to Albanci uradili, pre će biti da je to neko drugi uradio. Sad imamo paljenje lutke sa Vučićevim likom u Hrvatskoj, zajedno sa Putinom. Šta je sa našim službama? Zašto vas ovo pitam? Mislim da su ovo tako smešne i takve gluposti da je ovo maloj deci je providno da to samo služi njemu na korist, da mu da neke kao argumente, nešto, ali to je stvarno gluposti, ono, kao pale štalo, nikom na taj dan i ovi kao pale lutku Vučića i Putin, iako njih dvojice veze nema jedan s drugim. Srbija svaki put glasala protiv Rusije u Ujedinjenim nacijama, šalje oružje Ukrajini, setimo se i onog aviona u Grčkoj koji je pao, navodno išao za Bangladeš, ukrajinski avion. Sa granatama za Ukrajinu. Sa granatama, da. Kako, šta im znači sve te gluposti? To je jedan veliki spin koji, nažalost, još uvek prolazi kod građana Srbije. Mislite da prolazi to? Ja mislim da prolazi. Pa da li je moguće? Ja verujem da, i meni se čini, moje lično ubeđenje da prolazi. Ja vam kažem, ovaj narod ovakav kakav jest, znači ne govorim samo o Srbima, nego o građanima Srbija, sudbina nam je zajednička. Sad hapšenje ovih navodno špijuna u Aranđelovcu, oni su valjda zaposleni u Centru za socijalni rad, što su nešto pričali oko izbora. Sve je to spin iskretanja tema izdaje i posrnuća i dalje kriminalizacije zemlje. Znači, ovo sa Hrvatima tamo, paljenje slike, to je odavde. Dakle, valjda svima jasno. Ja to ne mogu da dokažem. Može da me neko tuži, da kaže, alo, širiš ti, već da širiš. Dođu vam da te pitam. A ja to ne mogu da dokažem. A ko može da poveruje, sad će Hrvati da stave Vučića gore, a Putina malo ispod dole, pa će da zapale. Pa Vučiću treba ovde sad kiseonik da ga vežu za Putina, jer Putin zna se kakvu poziciju ima i koliko ga narod ceni, voli i poštuje ovde u Srbiji. A on je video tri godine s njim. Da li se video, da li se čuo, nije se čuo, nemam pojma, ali ruska država ima svoje ciljeve, vrlo ozbiljna država, znači ona vodi rat sa 50 zemalja sveta, sama, i vrlo uspešno, peta ekonomija sveta. Peta ekonomija sveta, prešli su Nemačku, Nemačka je iza njih. U vremenu sankcija za 2 godine, ta će biti za 5 godina. I Rusija će sada se bavi sa... I stavi neko gore Vučića malo ispod Putina i zapali sad ovo. Znači, deteto što vi kažete, ono što još igra klikere po prašini, je jasno da to nije normalno. Sad će neko da zapali. Ali ajde, to njemu idi, to njemu prolazi. On hoće da glumi žrtvu, da glumi heroja i da sebe predstavi narodu i javnosti, da je on nezamenljiv, da samo on zna i samo on ume i samo je on naš spas i vođa za svetlu budućnost, u ekonomski prosperitet, u razvoj, u visoke plate, u već ne znam. Znači svako njegovo obraćanje bilo na koju temu, on mora da se dotakne o našem ekonomskom čudu, o našem razvoju, o našoj ekonomiji, o našim financijama. On je to pričao i jednim nacijama o ekonomiji. Čujte, pa video sam sve, ali potpuno čovjek promašio temu. Znači, ono je kao da je organizovao Kurti za promociju Kosova i da pred svjetskom javnošću ono optuži državu Srbiju za najteži mogući kriminal, za terorizam. I na kraju videli ste kad je tražio, misli da je to Srbija, pa će ti pričati što ti hoćeš. Kad je tražio dodatno da ono replicira, nema. Nema te reći. Nemate reći kraj. Kako zovemo, Marija Stamenić i Jovana Jeremić? Znači, greh je prema ovom narodu, nije ovaj narod to zaslužio, nisu naši preci zaslužili da doživljavamo ova poniženja koja doživljavamo, ali naravno ja ne znam šta i kad i koja je mera. Mi nemamo ni na sadašnjoj teritoriji Republike Srbije, koliko god da pričamo i što on priča, i vidim juče u Nišu, dole se slika pored onog vojne opreme na oružanju, ono je sve u redu. Ali ono je nešto iz perioda gde bi moglo da daje efekat od 70-ih. Pitanje je da li je 80-ih godina. 70-ih možda da, ali 80-ih ono je već gomila gvožđa. Šta on pokazuje? Mi sad nemamo suverenitet nad sopstvenom zemljom. Ja evo opet ću da pomenem, i uvek to pominjem,
Duša me boli, ceo pojas moje kuršumlije uz administrativnu liniju je osakaćen danima. Evo, opet su krenuli, ovih dana opet nastavlja se seča. Lepo je vreme, seče se šuma. Nema ni vojske, ni policije. Gde je vojska, gde je policija, šta rade, zašto ih plaćamo, ko ih sprečava, za šta se ono dešava. Došli su do same Bunjačke reke dole. Više od 5 kilometara su ušli u ovaj teritoriju Srbije od administrativne linije, a administrativna zona, kopnena zona, takozvana je 5 kilometara. Više od 5 su ušli, ulazi u teritoriju Srbije. Niko ne reaguje. Niko ne reaguje. Pa gde ti je ta vojska, gde ti je ta tehnika? Vidim, u Nišu slika pokazuje. Pa idi tamo, reši. Šumokradice nisi u stanju da spreči. Znači, šumokradice. O kojoj sili ti pričaš? Ali narod gleda ono, kaže, gleda, mi ovo imamo, ovo imamo, ono. I prolazimo, nažalost, dokle, vidjet ćemo. To su mogli da miniraju taj tu teren i da to... Pa ne samo da miniraju. Neka da dole onim meštanima ovlašćenje da brane svoju imovinu. Oni će da odbrane to i bez vojske i bez policije. On razoružava dole one momke. Uzeo im legalno oružje i šalje im kontrole ujutru 4-5 sati, kao da su najveći kriminalci vrše pretres da ne bi našli neku cev. Drugim rečima ih teraju da se sele. Znači, to se... Srpska policija ih tera. Srpska policija dolazi, pretresa, traži nelegalno oružje. Oni ne mogu da shvate, verujte mi. Toliko o tome, kad se vojska u Kuršumliju vrati, bolje da stave. Tako je. Verujte to mi. Bolje da slike. Ja garantujem, tamo gde sam ja rođen i gde sam ja odrastao, sada, u situaciji kakvo jeste. Evo, ja sam dole nešto pravio, napravio, ima uslove za život, ima sve. Kogod hoće od oficira i ovih vajnih generala, pukovnika, specijalaca ili već ono, da ga ostavim kao što ja odem i spavam. Nemam ništa, meni uzeli isto sve, nemam ništa. Ja ću njima da odem, da im ostavim i frižider i zamrzivač i puno hrane i puno sve i da ga ostavim 3 dana da tamo boravi bez oružja, da zanoći jednu noć. Da li postoji takav čovjek? Da vidim da li postoji. Ne postoji, verujte. Ne smeju da dođu sred bela dana gore do moje kuće. Moja je kuća 200 metara od granice. Od administrativne linije. 200 metara. Nigde nema ni vojske, ni policije. Policije su iz Kuršumlijske banje povukli da ne smeta Raši Rajićeviću. Zašto to on zna? Vlasniku Kuršumlijske banje. Znači, nema postaje policijske stanice u Kuršumliji kako je Raša kupio Kuršumlijsku banju. Zašto? Da su ukinuli policiju? Ukinuli su. Nema. Nema. Znači, i on priča o suverenitetu u odbrani Srbije. Mene boli ova moja rana dole, tu gde sam rođen i da ja neću. Ja kažem, ja se ne bojim nikoga i ničega. Čak mi ti Albanci otuda, ja ih poznajem i ono, imamo vrlo korektnu i saradnju i priču, znači u neku ruku. Ako bi se nešto desilo s druge strane, da ovo ja bi znao, jo, ali ajde nek dođu ovi frajeri koji kažu mi smo sila, mi smo ovo. Dođi. Ma nek dođi sa oružjem, ma ne smeji ni sa oružjem, verujte. Da mu daš mitraljec, ne jedan. Ma nema šansi kad padne mrak, noć, nema svetla, nema nigde ništa. Šuma s jedne i s druge strane, granica, tišina. Možda priđe kogod hoće. Na 50 metara ima da priđe i da napravi šta želi i kako želi. Ne postoji način. Drugo, najviše me nerviraju ti lažni heroji, lažni patriote, koji sve mogu, sve znaju, a mi pored njih i sa njima izgubismo sve. Baš juče sam napisao na Twitteru, pećinski nacionalizam i građanski ekstremizam održavaju Vučića na vlasti. To dok ljudi ovde ne shvate, a većina, nažalost, izgleda ne shvata, džabe nam sve. Projekat EXPO, Vučić o tome pričao Ujedinjenim nacijama, iako je tema bila Kosovo, ne Surčin, i EXPO, u pitanju je projekat koji treba da okupi muzičare i sportiste, da predstavimo to svetu, koštaće 3 puta skuplje nego što je koštala Olimpijada u Parizu. Znači, ne znam da li se sećate, pre kad se dobio taj EXPO, bila je neka cifra 12 milijardi. Sa kojim su državni organi, državni funkcioneri operisali. Znači, bilo je 12 milijardi. Sada je taj projekat već došao na 17 milijardi. Ja se bojim dok
se realizuje, a opet imam neku nadu, ne znam ni da li će se realizovati do kraja i kako će to izgledati, da će to izaći celih 25 milijardi. To je program EXPO promocija muzike i sporta. Ljudi, ja ne znam o čemu se radi. Pa Cecu, Karleušu i ove ostale pevačice, pa neka dovede, pa dobro, neka dovede koga... Šta, napravimo zgradu u obliku šatora? Da, da, neka zbrinu ovo, kako se zove, ovaj veseli igrač. Dačića. Ne, pa može Dačić i ovaj... Da zapeva nešto, šta? Ovaj, šta je za Srbina 17 milijardi? Nikako da mu se... Cekamo se po pijaci, ali ovo nam ne smeta. Ne mogu se setimo imena ovoga... Što voli ono da se... opusta i što je vese uvek. Aco Lukas. Aco Lukas. Jedno nedelju dana neka ga zbrinu pre toga da se ovaj, pristoji pa nek dovedu i njega i već ne znam koga. Ali za projekat gde će biti promocija muzike i sporta, jedna mala država koja se nalazi po ekonomskoj moći i po ekonomskim... Ukupan dug Srbije je bio 14 milijardi kad je on došao na vlast. Sad će uzeti 17 milijardi i napraviti dodatni dug samo za ovaj projekat. Verujte da ja ne verujem da će se završi sa manje od 25 milijardi. A preuzeo je dug kad je primio ovaj, odgovornost u državi sa 14 milijardi 300 miliona. To je dug. On će sad samo na EXPO da potroši duplo više nego ono što je nasledio duga. Kakav će efekat da da taj projekat po budžet Srbije, po građane Srbije, ja mislim nikakav i da će to samo biti jedna rupa bez dna, gde će se potrošiti ogromna sredstva i da će građani Srbije samo trpeti štetu. Oni su sad, unazad mesec dana, niko to u javnosti ne govori, prodali obveznica Narodne banke Srbije u vrednosti od 1 milijardu evra. Ćute. I vidim, tamo se krenulo da se radi. Kopaju se šipovi. Milijardu evra prodali. Milijardu evra su prodali obveznice. Kome je to prodalo osnovno? Kupili su navodno fondovi, niko ne govori koji fondovi. Znate. To je nešto kao i Beograd na vodi. Znači, o Beogradu na vodi niko više ne priča ništa, osim što on priča, evo, zgrade, kako je lepo bila, zmijarnik bili, pacovi bilo, gliste, žabe, već ne znam ja šta, pijanice, narkomani. Evo sad je ovo jeste lepo. Da vidimo samo, da neko postavi pitanje, izvolite, stavite papire na sto, da vidimo šta je država Srbije i građani Srbije dobili od Beograda na vodi. Šta je država Srbije uložila i šta je... Ali Srbo, ajmo tom logikom. Ja sam video plac na Dedinju, ima zmije i pacova na njemu, ima i neki narkoman tamo, i sad, da li ja sad treba, ja ću da uzem da sredim taj plac, ali da bude moje vlasništvo. Plac vredi par miliona, bez obzira što ima tog narkomana, zmije i pacove. Ja ne razumem, kako je to, kako vi vidite to uopšte objašnjenje, tamo su bili, kao da to zemljište nema vrednost, zato što su tamo bile zmije, pacovi i narkomani. Čujte. Isto tako imaju u drugim delovima grada, zmije, pacovi i narkomani, ali ta zemlja vredi par stotina ili par miliona evra. Znači, to Beograd na vodi... Ja ne mogu da verujem da im to uopšte prolazi kod bilo kog čoveka. Beograd, da može prođe, znači Beograd na vodi je po prvi put ideja bila još od Branka Pešića da treba tu da se pravi neka infrastruktura i da ovo, ali ne ovo što se uradilo. To je za vreme Slobe, kako se zvalo to? Euro nešto? Europolis. Europolis, da. I pa je Sloba isto to govorio i ovo, i ništa od tih projekata. Da li oni nisu bili dovoljno preduzimljivi, dovoljno ambiciozni da to realizuju? Verovatno ima i toga. Ali ovo način na koji je ovo urađeno, način na koji se ustupila infrastruktura državna, gradska, ovaj, takozvanom arapskom investitoru, način na koji je predato zemljište, način na koji se izvode radovi i način na koji se prodaje ti objekti dole i taj ovaj, kompleks, ja bih volio da neko izađe da objasni kako. Ja možda nisam stručnjak da to mogu da obrazlažem ovo, ali ajde, nek se napravi neki panel otvoreni, neki ovaj, studio gde će dođu stručnjaci finansijske i ekonomske struke zajedno, nek bude i Siniša Mali, Jorgovanka, i Vučić i ne znam koga još, nek dovedu i onog Čadeža i već ne znam te stručnjake Vajne da objasne kako i koliko sredstava država Srbija i građani Srbije imaju iz projekta Beograd na vodi.
onda bi se mnogo toga razvijalo, ali bez promene vlasti, sistema i svega ovoga, to se naravno neće desiti. Ne ide se tu, to se ne završava priča, vidite šta se dešava sa sajmom. Znači, ono, one, sve to ide, to će sve da ode, znači daje. Lako je praviti, vi ste sad dobar primjer naveli ovo za ovo zemljište. Aj nek mi da neko 10 ari zemljišta. Eto, tu na tim nekim lokacijama. Da nađemo zmije, pa ja neću da uzmem džabe. I narkomane. Evo, ja ću 10 ari, evo javno im kažem. 10 ari, ja ću da im dam 800.000 eura. Na neku od ovih lokacija o kojima oni operišu. Sa 10 ari daću državi 800. Iako su tu zmije, pacovi i narkomane. Sve nek bude lom i krši, ne znam ja. 800.000 eura ću da im dam. Eto, ali to nije pristojno. Ja ću na tom zemljištu, bez mojih para, kao što rade Beograd na vodi, oni prodaju, evo, kupu. Nema ko neće da kupi, mora da kupi. Oni znaju ko mora da kupi. Mailove, ma on zna ko mora da kupi, oni znaju ko ima pare. I taj ko ima pare, njemu se kaže, idi kupi, vi mislite da on sme da kaže, neću, ne odgovara mi, ne treba mi. On ide, kupuje i to mu tamo stoji i čeka kad će kome i kako da proda, da izda već. A ne, može da proda po bilo kojoj ceni. Jedan čovjek je pokušao proda tamo stanove duplo ispod cene i ne može, pa naravno da ne može. Cena došla do 12.000 eura. Do 12.000 eura došla cena. Znači, gledajte, mi živimo u takvom apsurdu da to nema pojma. S druge strane, Beograda na vodi, Sava centar, ako dozvolite da i to pomenem. Znači, ništa manje atraktivna lokacija. Jedna od najboljih lokacija na Balkanu. Beograd na vodi i tamo onaj potez Sava centra. Na Balkanu ne postoji bolja lokacija. Da ja znam. Znači, nigde, nigde, evo, Balkan 100%. Dole možda i Istanbul ima par lokacija. Nema Istanbul, to je zatvoreno. Istanbul je i sa azijske i sa ove evropske strane, to je sve. Nema tu više. Šibica ne može da stane, to je puno. Ja Istanbul znam, bio sam 50 puta u Istanbulu. Znači, gledajte, potpuno ista lokacija se tiče ekonomske neke isplativosti i atraktivnosti, jedna i druga strana. Sava centar po treći put raspisuje se tender, početna cena na prvom pozivu je bila neki 27 miliona eura. Pa je spuštena ta cena na 21 miliona eura. Pa je spuštena cena na, nije spuštena, nego je Delta dala ponudu 17,5 miliona eura. Kao jedini ponuđač država prihvatila i prodala. 100.000 kvadrata. Doduše, prodali su samo objekat i zemljište ispod objekta. Aha, bez parkinga. One parking i ono nije to prodato. To je vlasništvo Direkcije za imovinu Republike Srbije. A ova konverzija zemljišta? Slušajte sad. 100.000 kvadrata prodato za 17,5 miliona eura. 175 eura po kvadratu. Mišković laže, pusta dimnu zavesu po medijima da je on već do sad potrošio 120 miliona eura. Na šta? Da će da ga košta rekonstrukcija 120 miliona eura. Kako to veze ima? Ulaže sam u sebe, ali on to priča i to je priča za javnost. Dozvolite. Znači, on priča da je već po projektnoj dokumentaciji oko rekonstrukcije Sava centra da ga dovede u funkciju da može da primi u onoj kongresnoj sali umjesto 3.500-4.000 ljudi, 7.000 ljudi, nema veze, da treba da potroši 120 miliona. Laže. Znači, on nije potrošio više i neće potrošiti više od 50 miliona eura. Neće da potroši više. Uz ovih 17,5 nije dao, dao je malo više od 17,5, morao je da da tamo negde. To je negde oko 20 miliona, to njega košta. Znači, njega će Sava centar da košta 70. A dobro, ali da li je normalno da Sava centar i Buvlja koštaju isto? Pa, Ljubo, dozvolite samo da vam kažem o čemu se radi. Sukob Miškovića i Vučića. Dogovorena priča od početka da se Vučić usedla u državu, u sistem, kao borac protiv kriminala, protiv mafije, borac za pravdu, borac za sirotinske interese i ostalo. Potpuno jedna sumanuta priča, jedan dogovor koji su realizovali na najperfidniji način i prevarili i prevestali i nas koji smatramo da nešto znamo i već ne znam ni ja što. Znači, on hapsi Miškovića i Mišković, ko priča, da li znate, ja ne znam da li znate,
30 miliona eura je Mišković naplatio štete od države za to hapšenje. Eto, znate. Ko o tome govori? Niko. On je od tih 30 miliona kupio sad ovu, kupio Sava centar. I gledajte sad drugu stvar. Sad je valjda kupio onu pored onu firmu Rad. Onu zgradu, ne znam za to. I sad gledajte. Tako sam čuo, ne, nisam proverio. Znači za 70, ajde da kažemo i 80 miliona eura njega košta Sava centar. 100.000 kvadrata. On to kad uradi, onako kako će da uradi, Beograd na vodi ide cena do 10-12 hiljada eura. Bilo bi možda nekorektno da kažem da i kod njega to vredi 10-12 hiljada eura. Ovamo, jer ipak namena objekta drugo nešto je, ali vredi ne manje od 3 hiljada eura. 100 hiljada kvadrata, to je 300 miliona. Ljubo i građani i svi ovi koji gledaju ovu emisiju. Za ulaganje od 70 miliona eura, verifikovano od strane države, sve dato. 300 miliona eura sa rekonstrukcijom za ulaganje od 70 miliona. Zarađeno 230, ko zna koliko miliona eura. Zlatno doba Srbije. Koliko je, čime je zaslužio, zašto Sava centar, zašto PKB nisu dati kao akcionarsko društvo, zašto Bor nije dao kao akcionarsko društvo, nego ga daje Kinezima. Da li građani Srbije znaju da je trećina autoputa Niš-Beograd napravljena od sredstava Bora? Da li znaju da je Železaru Smederevo napravio Bor? Da li znaju da je, kako se zove, pola Petrohemije Pančevo napravio Bor? Da li znaju da je onu fabriku Kikindi, ona Ida, što je svojevremeno bila, napravio isto tako Bor i sredstava Bora? Da li znaju da je u Železaru Skoplje trećina sredstava Bor? Da li znaju da je 170 km pruge Beograd-Bar finansirao Bor? Šta mi smo dali, šta mi danas imamo od Bora? Zađe predsednik i kaže, kupili smo naše zlato po povlašćene cene. I niko ništa. Ja znam, ja stvarno ne mogu da razumem šta se to dešava. I što je najgore, ono što me posebno nervira, on nekad izađe i kaže stvarno istinu. Ali posledice ne trpi. I mi Srbi gledamo i kažemo, dobro, u redu, on se bori, dao mi 20.000 povećanje penzije, ponudu... On me dao 200 miliona, ali Srbim zadovoljan sa 200 evra. Znači, Mišković, drugo, pokojni Cvijan, meni je govorio. Ja sad ne mogu da govorim o ciframa, ne mogu da dokažem, tužit će me, neko proći me, ja ako pogrešim, ja znam, neću imat šanse da ispravim grešku, da je ne platim. Ne mogu da kažem o kojim ciframa... Šta mi govorit će? Govori me da je uzimao Vučić direktno pare, ne Toma, nego Vučić, od Miškovića. I da je on pregovarao i on uzimao i on nosio. To je meni Cvijan govorio. Da li jeste ili nije, ja nemam dokaze, čovjek je mrtav, ne mogu da tvrdim, ali on mi je govorio da su oni intenzivno dogovarali sve i da je Mišković davao pare i da je finansirao SNS. Znači, to je bio period 2009. 10. 11. godina. Govorio i u kamere, znači ima i to isto, nije samo meni, on je to govorio, meni sad opet s ove distance pomalo bude ono što nisam možda to što mi je nešto nudio rizikovo pa i da imam danas. Možda mi i mene koštalo, ne znam nija čega, lajte sad da ne pričam o tome. Ali on je javno govorio da ovaj uzimao novac od ovoga i da ovaj finansirao. I evo danas, samo na ovom jednom projektu, 200 i nešto miliona eura. Evo da imamo ove veće projekte, nacionalni stadion. Ko je odabrao nacionalni stadion, zašto nije bio referendum, to je stadion za građane Srbije, da li se zna koja je bila komisija, ko je to birao ili je to Vučić lično odabrao? Da li ste negde čuli, načuli da je neko to birao? To je jedno. Druga stvar, taj stadion već postoji u Španiji, 211 miliona ih je koštao. Ovde tvrde sada američki jedan portal koji se bavi stadionima, 250 miliona će ga košta, a on kaže 900. Milijarda će da bude. A to nije ugradnja, to je puta. Pa gledajte, ja nisam... Ja nisam čuo da je neka stručna ekipa formirana, da je radila na tome, da je donosila neke odluke, predloge i da je bila neka javna medijacija u odnosu na sve to što se planira oko tog ekspa i oko stadiona i oko svega. Što je obaveza države, to je opšti javni interes.
interes svih građana Srbije. Ako znaju milijardu evra. I građani treba da znaju i građani treba u neku ruku i da kontrolišu kako i na koji način se ta sredstva troše. Svaki dinar mora da se zna ko, kako i na koji način troši. Jer mi smo birali i oni su dobili tu neku vlast da upravljaju tim našim sredstvima i oni treba da budu sluge, činovnici, državi, naroda, a ne obrnuto. Znači, mi smo njihovi faktički robovi, ja sam to govorio i opet govorio, mi smo potpuno okupirana zemlja. Ja nisam čuo da je postojao nikakav panel, nikakva diskusija, nikakve odluke, nikakvi predlozi. To je sve u njegovoj glavi, on izlazi, on priča, on objašnjava, on najavljuje, on kaže koliko će to da košta, on sve zna. Ja ne mogu da ga razumem, niti znam. Samo znam i siguran sam kako je krenulo sa 12 na 17, da će, bojim se, već biti 2006, 26, 27 na 25 milijardi. Posle toga, Bog neka me na pomoć, ostaće tamo taj neki, da kažem, skaldar na Bojani, ko će tamo da sedi, ko će tamo da boravi. Ja ne znam da li je, ljudi znaju, malte ne, trećina ovih staklenaca na Novom Beogradu, oni gornji spratovi, to sve zvori prazno. Tu nema. I ko će da ide sad tamo negde u Surčin, u ono, dobro, napravit će se infrastruktura, napravit će se sve, bit će lak i jednostavno. Da, ali ostane 20-30 km do stadiona. Ali, mislim, ko će da igra na tom stadionu? Valjda Zvezda i Partizan. Pa mi nemamo Real, nemamo Barcelonu, nemamo Bajerna, nemamo Manchestera. Ko će da igra? S kim? Kako? Dovode polovne igrače, neke tamo treće razredne, iz, ne znam ni ja odakle, iz nekih timova i liga i sveta koji ne zaslužuju da igraju ni za Sinđelić, a ne da igraju za Zvezdu, Partizan ili već ne znam koga. Drugo, toliko naše talentovane dece ima u Srbiji o kojoj niko ne brine. Evo, ja znam jedno dete koje je raketa. 18 godina ima. Evo, da zna Barcelona za njega ili Real ili Bayer, odmah bi otišao. Znači, dete koje trči 11 sekundi 100 metara sa loptom, ima 18 godina, sa loptom trči, ali nema. Treba meniskus da operiše, na Banjici neće da ga prime, evo 6 meseci dete ima problem, šta da vam kaže. A mi pravimo stadion od milijarda i kažu to treba, reko presrednje. To je nama ovo, mi idemo, mi smo gigant, mi smo ekonomski džin u ovom delu Evrope, sveta i priča da porasle plate u evrima, da idemo napred, da je inflacija 2, 3, 5, 8%. Ajde da vidimo koliko smo mogli za 500 eura da kupimo, evo da ne kažem ništa drugo nego mleka ili mesa pre dve godine, koliko možemo sad? Upola manje. Upola manje. A plate su koliko otišle gore? Inflacija isto, nikome nije tema. Nijedne opcije. Ne samo inflacija, nije tema nikom kurs. Zašto je kurs? Kurs, imovinski odnos, inflacija je bukvalno zabranjeno za sve. Zašto nam je kurs godinama 117? Za koga je to? Svi znamo da je to nerealan kurs. Znači, uvoznički lobi dobija jeftine eure. Uveze robu, prodaje po nekim inflatornim kretanjima, dobije dinare, za koje... A za te bezvredne dinare, gde je uračunata inflacija i sve što treba i što ne treba, kupi jeftin euro. I ko ima koristi od toga? Znači, šta mi imamo? Ja ne znam, građani opet kažu, dobro živimo, imamo, povećala mi se plata, povećala mi se ono, ajde. Ako to interes i ako to cilj, da se zadovoljimo tim mrvicama u redu. Znači, 10 godina, zagrebe u sistemu, u javnim nabavkama posebno, tamo gde odlučuju ljudi iz Srpske napredne stranke, koji su došli, ne znam ni ja po kom kriterijumu, na mesta gde se odlučuje da se raspolaže velikim sredstvima, dešava se svašta. Znači, pošta kupi mašinu za pravljanje koverti, polovno, koja vredi 800.000 eura nova. Ne nova, nego mašina koja je inovirana, koja sad vredi 800.000 eura. Nova je nemačka mašina, istog proizvođača, isto sve s tim što su joj performanse popravljene. Mašina za proizvodnje koverti. Koverti.
performanse su popravljene naravno u odnosu na onu iz 2007. Oni kupe mašinu iz 2007. godine, plate 2 miliona i 400.000 eura, polovnu mašinu, nova košta 800.000 eura. I pravdaju troškove špeditera i transporta sa razlikom od 2 miliona 400 do 800.000 eura. Pa da li smo mi normalni? Koliko to izađe onda? 1.600.000 eura košta transport od Nemačke do transport i špedicija. Mašina, koliko je to mašina? Mašina koja staje u jedan šleper. U jedan šleper 1.600.000 od Nemačke do Srbije. Od Nemačke do Srbije. Pošta Srbije to platila. Platila. To jest mi. Mi, sad građani. I nek Đorđević izađe, nek objasni. Nek izađe, gde su revizori, gde je policija, gde je privredni kriminal, gde smo mi. Znači, polovnu mašinu on plati 3 puta skuplje nego novu. Znači, gde se god pipne. Autoput za Zrenjanin, niko više ne pominje. Ja opet neću da kažem, jer su čačili tamo jednu osobu koja mi je davala informacije za taj projekat. Ali ću samo da kažem jednu stvar. Država Srbija je prodala Al Dahri za manje od 4.000 eura hektar zemljišta. I znala je 2018. godine da će tu da prođe autoput. Prodala je tu zemlju za manje od 4.000 eura po hektaru. Slična lokacija u Jakovu, na putu Novi Beograd-Surčin za autoput, najskuplja je plaćena 130.000 eura. Znači, autoput Novi Beograd-Surčin, najskuplja, plaćeno se od 80 do 130.000 eura, ali najskuplja je 130.000 eura. Ovde je dato za 4.000 eura, ajde neki izađu, neka kažu, mogu i da slažu, ali otkrije se to koliko je plaćeno. Ne mogu da sakriju. Pre ili kasnije ćemo znati. Znači, 40 puta je neko državnu imovinu dao ispod cene da bi građani Srbije tu istu imovinu, svoju imovinu, platili 40 puta više, maltene. Aj neka kažu koliko košta. Ja ne znam. Ali da vidimo koliko su platili. I da vidimo gde je tu logika. Ali građani su, nažalost, imovinske teme, ne znam kako i zašto, to mi prosto neverovatno, totalno su onako, uopšte ne reaguju. Evo primjer, dole ja sam više puta pričao o toj ložionici i on javno kaže 52, 56... 55 miliona. Tako, krečenje, da se okreći to, da se to renovira, to košta 55 miliona. I kažem sad, ljudi, ali Sava centar 16, Buvljak 20... Genex Kula 20, to sve zajedno ne može da plati krečenje ove zgrade koja je manja tako od ove dve nekoliko puta, gde je tu i plac ove Buvljak, i nema reakcije, nema protesta, opozicija se pravi mrtva na te teme, i građani sami ono kao kradu, ono šta sad, znaš, kao da kradu tamo neku državu, kao da to nije od svih nas koji ono plaćamo poreze, doprinose, sve ostalo. U narodu je ušla neka malodušnost, da kažem i strah. U neku ruku ja nemam razloga da se možda i ljutim na ljude, na prosečne ljude, jer kad čovjek je spreman da pusti svoje dete olako da ode u svet i da se odrekne da živi i da ima tu kontakt sa porodicom i da ima kontakt sa unučićima, što bi se možda zameralo da se ponaša ovako kako se ponaša? Znači, on ga prevari na izbore, on ga prevari sa nekim donacijama, poklonima, obećanjima, plaši ga, bit će ovo, bit će ono, ja sam spasioć, ja sam ovo. I ljudi veruju, ali kažem, verovat će sve, kao i ovi na Kosovu što su verovali. Ja ne volim što se desilo, ovo je katastrofa. Ovo je istorijska katastrofa, istorijsko posrnuće i poniženje Republike Srbije i građana Srbije u odnosu na ovo što je Vučić uradio sa Kosovom. I nije tu kraj. Ide se dalje, znači ovo sad, to je prva epizoda. Pa plaćanje oštete Kosovo. Drugo, još jedna stvar, kad smo se opet vratili na Kosovo, ja sam tu jednom rekao, mislim, kod vas istu emisiju ili negdje drugde, nemam pojma, što se ne postavi pitanje kredita za Kosovo? Ko plaća te kredite? Država Srbija i dan danas plaća anuitete prema ino kreditorima i fondovima za razvoj Kosova. Zašto ova vlast to ne pomene? I zašto ova vlast ne izađe? Aj kad si frajer, kad si rodoljub, kad si patriota, kad si državnik, od ti tvojih prijatelja,
koji su nam dali pare za to. To su i Francuzi, Englezi, Nemci, Amerikanci, Kanađani, ne znam ko tu sve nije. Hajde kad su to sve tvoji prijatelji, kaže, izvolite gospodo, vi ste priznali, to je vaše čedo, evo izvolite, kao što priča da je njihovo čedo, naravno sve za domaću upotrebu, izvolite naplatite se od njih, mi više odbijamo, nećemo da plaćamo. Da, onda to prelazi u njihovu imovinu. Pa ne, pa čujte, ali zašto ne proglasio privremenu okupaciju? Gde je opozicija? Oni idu u Brisel da se žale. Kome se žale? Su znali da su Vučićevi izbori lažni, i izdajnički, i privatni izbori. I znali su da mu daju kiseonik. I znali su da ulaze u istu čin izdaje. Znači, danas, sutra, ništa manje izdajnici nisu ni ovi takozvani opozicijani. Da li možemo da očekujemo da će opozicija u znak protesta zbog pokradenih izbora i zbog... Jesu, dali su mu taj legitimitet izborima, potpisivanjem zapisnika, ulaskom u skupštinu, verifikacijom mandata. Da li može opozicija makar da smogne snage da odbije salatu u skupštinskom restoranu? Ništa, oni neće da odbiju. Ili će i to, ništa, u znak bojkota neki. Ništa, neće oni da odbiju. Ni to? Ne verujem. Da jedu bez salate? Svi su oni u istoj kanalizaciji. I oni se samo boje da Vučić ne pusti vodu. Verujte. Koja je opozicija? Oni su u kanalizaciji i samo se boje da ovaj ne povuče vodu. Da ne pusti vodu. Vi se smijete, Ljubo. Pa oni uzeli tamo, će da osvajaju skupštinu grada, doveli onog jednog nesretnika koji spava na kartone u holu, onom prolazu na zeleno venu. Znam. Pa on ne zna, oni mu dali dva piva i on nesretnik udara sa onom zastavom i onim štapom. Pa da li ste vi normalni ljudi? Pa išli ste na izbore, prihvatili ste pravila igre za koje ste znali. I šta hoćete, vlast? Ne daj Bože oni da dođu na vlast, verujte. Pa mislite da bi bili bolji od ovih? Nema ništa. Još gore bi bilo. Jer ispraznili se njihovi fondovi i rezervari. Treba to popuniti. I što je najgore, oni da dođu dlaka s glave ovim postojećim neće da fali. Znači, država Srbija ima 47 milijardera. Država Srbija stvarno ne bi trebala, ne bi smela da ima nikakve ekonomske probleme u odnosu na ono što pojedinci raspolažu i što su nezakonito stvorili. Znači, mi moramo da shvatimo, jednom će doći vreme, ja se nadam da to nije daleko, da će doći stvarno neki normalni ljudi postaviti pitanja kako ste vi to za to kratko vreme, 10 godina, postali to što jeste. A sada, dođe ova opozicija, ovakva kakva se preporučuje, ima tu možda i neki poštenih i časnih ljudi. Vidim i ovaj Jovanović sad se javlja i ponavlja ono što smo mi govorili, Miloš Jovanović. Francuz, ja ga zovem Francuz, da kaže treba uvesti privremenu okupaciju na Kosovo. Dobro, zadnjih 2-3 meseca je... Ja to pozdravljam, meni ljudi zovu, kaže ovaj tebe ponavlja. A samo nek me ponavlja i samo neka se nešto dešava. Ali to je opet malo i treba biti principijelan. Gledajte ovo šta je napravio sa ovim mi i ovo. Gledajte, evo, ja opet ne želim o zavetnicima da pričam i o ovom, kako se zove, i ovom dverima. Ma on će da ih vrati u priču. Sad ćete videti, neću da želim da ono, sad će da pravi u neku novu firmu političku i sad će onu bivšu, najverovatnije, Forcanku, onu Milku, već neki Vučićevi Čauši tamo šalju signale da je ubace u ovu priču. U novu vladu? Pa, ne u novu vladu, nego u ovo što pravi Srpski svet i već, ne znam, taj pokret i ovo za spas države i naroda i svega ostalo. Rasturio državu, ali imaće on pokret za državu. Ova, otkačile. Mislim da ih Vučić nije poslao, nego su to neki ovi, pa bi onda otišli kod njega, evo, šefe, mi imamo ovo, mi imamo. Znači, ja još jednom hvala vam na pozivu i na vremenu i na svemu što sam imao priliku da kažem ovo što sam rekao. Vidim i nisam... Ovde je sva sloboda dozvoljena. Ovde uvek bila je dozvoljena i nadam se da će tako da ostane. Drago mi je da postoji ovakav neki medij i vi kao mlad čovek koji istrajavate, koji ima hrabrosti da stvarno da šansu ljudima da kažu istinu, a to sad da li će, kad će, koliko imati efekta na društvo i na državu i na neka buduća dešavanja, vidjet ćemo, ali ja mislim da svaki pošten, čestit, iskren
i pre svega odani patriotski rad i trud moraju da daju rezultat. Vidjet ćemo. Srbo, hvala, hvala vama na izdvojenom vremenu i gledalcima, naravno, da se zahvalim i da im kažem, postanite članovi kanala, lajkujte, podelite, komentarišite. Toliko za nas od mene i Srbe Vasiljevića. Do sljedećeg viđenja. Svako dobro.